samo da podsjetim pre svega vaše gledalce da smo mi 27. maja ove godine počeli i obišli početne radove na izgradnji kanalizacije u selu Berilovac. I evo sada 6 meseci kasnije želimo da vidimo kako radovi napreduju, kojom dinamikom napreduju. Ja mogu da kažem da sam vrlo zadovoljan. Ovde je zahtevan posao da se radi. 3700 metara kanalizacione mreže u tri kraka je podeljeno selo treba uraditi. Kao što vidite, dosta je ovde veliki nagib, ali svaka kuća će dobiti kanalizaciju. Svako ko žele da se priključi. Ono što je veoma značajno, ovde imamo 140 potencijalnih priključaka, već 60 domaćinstava se priključilo na kanalizaciju. Dakle, kako se do kog domaćinstva stigne, ljudi mogu da uplate u celosti ili u ratama i da već koriste, da tako kažem, blagodeti kanalizacije. Evo sada smo pričali s jednom meštankom, kaže da u nastavku ima već 20 kuća, da ovde je bilo baš loše, s obzirom da su neki od nesavisnih ljudi svoju kanalizaciju izlivali upravo niz put, tako da je ovde leti bio i neprijatnog mirisa i tako dalje, tako dalje. Ja se pre svega zahvaljujem ljudima na saradnji i na strpljenju. Hoću da pohvalim i ljudi iz mesne zajednice koji su insistirali da ovo radimo, koji su nas ubeđivali da će ovde biti dosta priključaka. Mi smo malo prolongirali zbog vrednosti posla, 60 miliona dinara nije malo, ali na kraju svako na teritoriji grada Pirota zaslužuje da ima osnovnu infrastrukturu, to je voda, put, kanalizacije, evo, mi polako ostvarujemo naše namere. Da svi imaju kvalitetnu vodu, da svi budu snabdeveni kanalizacijom i da onda uradimo ono što smo i pričali, asfaltom u svakom.